vidite zlato. U Socijalističkoj partiji Srbije je zlato. Nije zlato u SPO, u Demokratskoj stranci. To su sve kombi stranke izmišljene da se ima privid da komunizam je u Srbiji srušen. Komunizam u Srbiji nikad nije srušen. To je laž. Otiđite u Indiju, to su Titove ubice. Pogledajte Indijci kako žive. Onaj Ješić, gradonačelnik Indije, do skora kod mog školskog kupao marihuanu. Sad imam gradonačelnik. Znači, on je do juče kupao marihuanu, sad je gradonačelnik. Ja nemam ništa protiv toga. Svaki čovjek treba da se menja. I treba da se menja. I nema ništa u tome loša ako neko kupao marihuanu ili ovo ili ono radio, a sada radi u korist dobrobit društva. Ništa u tome nema loša. Nema. Ali ako radi u korist društva, ali Goran Ješić ne radi u korist društva, radi u korist sobstvenog džepa i svojih drugara oko sebe i sobstvene Indije. Ali pitajte, malo prečešljajte indijske papire i indijske firme. Da li su pomogli opštini Sremski Karlovci da socijalni fond ne bude 2000 dinara mesečno i 8 meseci, 4 meseca ljudima ukinu pa da jedu ovako travovito u travu da ja naberem i da skuvam za ručak. To mi je, inače, socijalna radnica iz Karlovca rekla, ja sam razmišljala ti ukinem socijalnu pomoć. A da ne kažem ko mi je rekao, ja ću ti povećati socijalnu pomoć. Neću da kažem, sada neću tu ličnost da vređam, jer je toliko iškolovana, i edukativna, i humana, da mnogi u Srbiji dva prsta treba da dignu i kažu, gospodjice, ne smemo s vama da odvojimo minut razgovora. E, toliko o nama Srbima. Mi smo, bre, poprimili Tursko. Ja, moj pištolj, moj džip, moje gorivo, moj san, moj drugi san, moj treći san, moj 15 katica, moj, znači mi je ono u fazonu, one pesme, žestoki momak, dečko usponu živimo. Ne može tako se živi. To je brza voda dođe jede. To je kratkog daha. Ko visoko leti, nisko pada. Ne može tako da se živi. Ajmo da živimo tai chi sistem. Znači ovako, vidimo. Tai chi. Iđemo u park, ujutru u 10. Pomolimo se Bogu, molitva traje pola sata. Smirimo srce, dišemo duboko. Smirimo stres. Čujte ove crčke. Ni crče. Nisu prirodni. Nisu ko Srbi, neprirodni. Srbijom krstare reka automobila koja kupi litru goriva za pola litre i dobije pola litre rezervar, već je prevarena u startu za pola i za 2,5 eura ima litru i za 250 eura naspe 100 litara. I voza se u krug ko ludi mrav kad mu otkineš nožicu. To je Srbija. Leči se vožnjom kola. Pa za te pare što ste bacili za gorivo i svaki, ja vidim u Srbiji, svaki džip ima jednog čoveka unutra, nema dva. Zašto? Pa ne druže se ljudi. Evo ovdje gore se dva drveta ljube. Pogledajte gore i desno i levo. To je gore tron sveta. Gore sam ja rekao da se Bog obraća ljudima. Gore kad se pomoliš Bogu, Bog ti se obrati. Ja to danas nisam uradio, ali ja to radim svako jutro. Vidite nebo, Rusi poslali kišu, hvala Bogu. Hvala, brate Putine. Čujte crške. Znači, Srbija je, da bi izašla iz tog ludila u kom je ušla, pod broj 1, treba da se promenimo sami mi. Znači, prvo ja. Ja, lično ja sada se promenim. Ja Živko Bajić. Šta znači da se ja promenim? Moram da uvedem više šetnje, manje sedenja za računarom. Moram da uvedem efektivno sedenje za računarom, ocenu, znači listing. Pa da svaki dan sebe ocenim šta sam to dobro prezentovao iz Srbije svetu i koliko to dobrih pojnica sam postigao u svetu da bolje o nama razmišljaju. Pod broj 2 da vidim listu ko to sve meni želi da podmetne nogu. Šta će to reka Hrvata meni na Google Plusu kao prijatelja? Šta će meni pecaraš i stali od tajmeri iz Zagreba kao prijatelje? Znači, to je kos, hrvatski kos. Meni to ne treba za prijatelje. To za prijatelje Indijicima. Tamo, debeli iz Indije, pa tamo se s njima družite po 500 šarane, ubijajte ljude i mislite da ubiti čoveka, da je to vrhunac nečega. Da ste očistili neko društvo od nečega. Možda ste ubili nekoga pozitivnog, pa ste napravili grešku. Šta onda? Ako se u šarenu okrene kos, pa zabode za grlo, pa vi umrete za hjece tog šarana. Šta ćemo onda? Pa vam, dragi Bog, uzme dušu kad Bog hoće, pa vas pita što ste ubili tog čovjeka. Toliko o vama, koji ubijete da bi kao čistili društvo. A, ubistvo nije rešenje. Rešenje je da svi radimo ono što volimo. I da se svi promenimo. Znači,
Prvo, ja treba da se menjam. A ja ću se promeniti kako? Tako što ću ljude edukovati da budu pametni, inteligentni, humani, hrišćani, da lepo za sobom prave, ovo vidite dole ima tu jedno igralište, to sam ja igralište čim je prošlo bombardovanje, ja sam to napravio igralište, male goliće, odmah da vam kažem, ukrao sam dve cevi sa gradilišta gde su švedska vlada platila izbjeglicama da se prave zgrade, neke su im zgrade napravili kod zatvore, Bože oprosti, zato što je neko taj fond načao drugova političara, ušao je pa hoće malo za sebe pa malo da ima. Nemojte, brate, okante se para, pare su najveća droga. Šta su pare? Pare su energija. Ako tu energiju drže mrtvi ljudi, kao što sada u Srbiji pare drže mrtvi ljudi, šta znači mrtvi? Šta to znači mrtvi ljudi? To znači ljudi koji su sebični, ljudi koji samo misle na pare. Pa te pare su mrtve. Ta zemlja je mrtva, tu nema ni deteta, ni osmeha, ni radosti. Džabe šminke televizije, Đoković, Moković, Noković, možete tu šminkate do 500 na dočeku na trgovima, dočekujemo vaterpoliste, dočekujemo... kada ćemo na trgovima političare da te dočekujemo? Kako to niko političare naše nije dočekuje? To je pitanje političarima, postavljam ja lično, ja postavljam pitanje političarima. Braćo političari, kada će narod na trgovima da te dočekuje kao sportiste? Kada će to da se desi? Da kaže, ja vidi ove političare, ponesu 5000 ljudi izvukli 50 milijardi eura iz njihovih slamarica. I sad su pretvorili to da se pokrene privreda, da se malo radi. Eto, barem radi 1,5 milijuna Srba. 1,5 milijuna Srba nek radi, bit će dobro. Ne, sada 1,5 milijuna Srba pije kaficu, od 10 do 11 primi nekoga, u 11 je na sastanku, u 12 je pobeg u kući da pokaže auto. Sporo vozi namerno da bi pokazao šta je kupio. I baš ga briga za onog iza što nema za litru goriva dođe do kuće. E to je Srbija. I u svakim kolima po jedan sedi, a vozi se, da vam kažem, nas ima 7 miliona, vozi se 8 miliona auta. E sad vidite kako se vozi 8 miliona auta, ni meni to nije jasno, zato što neki Arapi, Afrikanci, Buđuiti su isto Srbi, pa su došli da žive u Srbiji. Ja ne znam kako su oni ušli ovde i kako se zove, kako crnac se zove Nikola, a kako ona iz Etiopije se zove Milan. Znači, ali nema veze, a ovaj iz Japana se zove Dušan. Znači, kako su oni dobili ta imena i kako njih ima viška, milion u Srbiji, to je već pitanje za neke druge institucije. Ali, šalim na stranu, crveno nebo, biće kiša, da će, dragi Bog. No, da kažem, dole grad Novi Sad, da sam okrenuo, Igor Pavličić, ekipa. Ja moram malo jednom otići, sedem da vidim šta ta ekipa radi. Pošto je jedan iz inspekcije kazao, ne do Bože Živko da se s njima družiš. Pošto, ne do ti Bože. Eto, čovjek je kritikuje iz inspekcije da se ne družim s njima. A ja baš suprotno mislim. Ja mislim da svaki čovjek je vredan, da se svaki čovjekom treba družiti, da svaku čovjeka treba voleti, da je ova sve što je trčao malo preko granice, pa zakačio za Grinuc, pa posle, pa upao u Drinu, pa upao u mulj, pa su ga čupali iz mulja, pa tako ga je naša policija i lovila. On se bre čovjek zaglavio u mulju, nije ga niko isporučio, niko ga nije locirao. U mulju se zaglavio i policija samo mu dodala motku i čvrstu motku se uvatio i sad je na čvrstvo mesto na pravo vreme, na pravo mesto. E sad, ako je ova država pametna, ona će lepo, da s pomoći jednoga, dvojice, trojice takih što uhapsi, ili 30 trojice, ili 330 trojice, da otkrije onih 3 miliona Srba koji koče, koji ne žele ni u Evropsku uniju, koji samo na rečima žele to. Ne žele oni odu, odu oni, ali kad vi ne gledate, tada oni odu, nakupuju sebi i plazma televizora i na tavanu ga stave. I u Poljski već se stave plazma televizora. Svuda će oni da ga stave, samo da komši crkne krava, da onaj komšija kad dođe na kafu, da mu srčka preskače, da kaže pa ovaj u Poljski WC ugradio plazmu od 70 cm, ne može da stane, mora da testeriše WC, da pola plazme gleda iz bašte, kad je utakmica pola iz Poljskog WC-a. E, to je Srbija. To je današnja Srbija. E, da današnja Srbija ne bi bila takva, ja upravo pričam ovu edukacijonu emisiju koja se zove Očistimo Srbiju. Šta znači očistimo Srbiju? Očistimo sami sebe. Ono što nam je patrijarh Pavle rekao, nek mu je laka duša u raju, što ne bi sebi, nemojmo ni drugima. E, tako treba. Tako treba se živi. Bog vam dao zdravlja.